Pista nastavljena je u Rumi, gde je održan peti Ruma Open. E, još samo nekog da obradujemo, nagradimo besplatnim vežbanjem u istoj toj teretani gde su bile ove devojke, World Class je u pitanju u Novom Sadu i onda možemo da čujemo vesti dana. Ko je na telefonskoj vezi? Dobro jutro. A, dobro jutro. Kako se zovete? Magdalena. Magdalena, ja moram da vas pitam, pošto se nadam da ste uspeli da ispratite jednim okom dok ste nazvali ove jutarnje vežbe, u kom položaju tela vi izvodite ovo što su jutros preporučili? Pa, u sedećem položaju. Turski sed, što mi kažemo. Turski sed, gledali smo toliko serije ove turske, da smo se prosto... Makar smo taj sed naučili, da. Yes. Neću vas više ništa pitati, vama hvala što ste se probudili, gledali i nadam se da ćete uživati. Svako jutro vas pratimo, odlični ste. Hvala najljepše. I nama puno znači tako komentar od vas koji gledate. Ostanite na vezi da čujemo i te podatke pa da vežbate srećno. Hvala najljepše, okušajte i narednih jutra ćemo nekog od vas obradovati, samo morate biti brzi. 7 sati je, pridružuje nam se naša sjajna. Smatrate da će biti sunčanih perioda, mislim da je većini važno to. Šta imamo za vas do pola 8? Noć veštica na Filipinima izgleda simpatično, ali i zastrašujuće, bit će mnogo ideja. A i mi smo istraživali da li jedan tag uređaj za elektronsku naplatu putarine može da koristi više vozača i kako sprečiti njihovu zloupotrebu u slučaju krađe. Biće i važnih tema za one koji uskoro planiraju posetu autoškolama. Sedam sati i 15 minuta, dobro jutro, čućemo najvažnije vesti. Za 15 minuta u jutarnjem programu Daško i Mlađa ponovo, sada je vreme za opštini pregled vesti. Dobro jutro još jednom od nas. Danas će biti pretežno sunčano vreme, povremeno uz umerenu oblačnost, ali temperatura će biti 16 stepeni. Ne možete reći da je to loše i važno je će biti sunca, kiša će eto malo da nas ostavi na miru. Dakle, to su vesti, trenutna temperatura je oko 6 stepeni u vojvođanskim mestima. Ono što je važno da napomenem, čuli smo od naših dopisnika iz Bečeja da je u Bečeju, ali i u okolini, jaka magla ovog jutra, budite oprezni i obratite pažnju. Kaže kolega da ima na putevima dosta traktora, tako da teže ih je uočiti. Budite bezbedni. Dobre vesti. Novina na našem omladinskom radiju, ali i u jutarnjem programu jeste radijski čuveni dvojac Daško i Mlađa. Od danas vas bude na internetskom radiju, a u 3 navrata su u našem televizijskom programu. Znači, bili su pre 7, a drugo uključenje evo sad, za minut. Posle 8 u gostima psihološkinja, a tema je nasilje nad ženama i društvena svest o tom problemu. Uskoro govorimo o još jednom društvenom fenomenu. Donosimo vam u 8 sati najvažnije vesti. Sad se posebno obraćamo ženama, u stvari ne, obraćamo se svima u ovom društvu. 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, to je globalna kampanja koja počinje za mesec dana. U susret tom datumu, 25. novembru, koji je inače Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, tim psihologa iz udruženja SOS Ženski centar radi istraživanje u vezi sa našim shvatanjem nasilja nad ženama, a i svešću o tome. Jedna iz tima je psihološkinja Đurđa Ćazić, naša gošća. Đurđa, dobrodošla. Hvala, dobro jutro. To istraživanje je, rekla bih, jako važno, u toku je. I kako proveravate mišljenje javnog mnjenja, kojim metodom? Da, mi smo... Hvala najlepše, Đurđe, na ovim ohrabrujućim rečima, pogotovo na kraju. Hvala na gostovanje. Bend koji, sudeći po tematici spota, nije neobavešten kada je u pitanju nasilje nad ženama, jeste grupa SARS. Poslali su snažnu poruku ženama u ovoj pesmi. Praktična žena, obratite pažnju na spot. Nadamo se da ćemo i dalje biti vaš izbor i dobro društvo. Slušamo vesti dana. Danas ću vam preporučiti najmanje 2 knjige. Prvenac od kolegije Bore Otića, Sabrane priče, Šorom sredom, ali i Tišminu, Bernardijevu sobu. U ostalom, Slobodna Tišma će nabrojati još nekoliko važnih dela. Pred vama je i jedna prava vojvođanska priča iz Srema. To zadovoljstvo, a mogu da kažem i privilegiju, da svakodnevno upoznajem takve ljude. Pa da. I to ljudi uživaju da gledaju, Boro. Uživamo i mi dok radimo. To se osjeti, ja. Da pitam nešto. Čikmeže, šta je to? Čikmeže. Čikmeže, evo ne znam da izgovorim koliko ne znam. Moramo vežbati. Da. Dakle, to je neka... Čikmeže, na što te asocira, ajde? Pa, sama reč ništa, ako pročitam šta znači. Ne čitaj, ne prepisuj. Da ne prepisujem. Pa, potpuno mi je nepoznato, bit ću iskrena. Fioka.
Ili ladice. Ladla. Ladla, čikmeže, fioka. I neko to i dalje govori, da mi baš vama biti zanimljiva i svim gledalcima koji vole pretkazanje, rode. One ne moraju da se plaše da će ostati bez svog divnog gnezda koje se nalazi na dimnjaku etno kuće u Ogaru. Pošto najstarija sačuvana kuća u Sremu, u pitanju je Aksentijev kućerak, evo, uskoro će dobiti... Znaš kako još zovu? Kako? Šekspirova kuća. Zašto? Zato što liči na kuću Viljama Šekspira. Zato nas još više rade u ove vesti. Znači, dimnjak i rode bit će sačuvani. Evo prilog. Sledi kratak pregled najvažnijih naslova. Uz njih pozdravljamo i vas. Gledajte nas i sutra. Sanja će vam poželjeti jutro u 6:30. Dobro jutro na RTV 1.